Milane, Majo. Ponovo sam pročitao vaš tekst i čini mi se da sada bolje razumem šta ste hteli reći. Nameću mi se dve teme. Osnovno je pitanje društvenog interesa, šta je to društveni interes u kulturi i koji su kriterijumi za njegovo definisanje. Vrlo zajebano i komplikovano pitanje. Naročito razmisliti o ulozi kulture u izgradnji demokratskog društva. Da bi se odgovorilo na ovo pitanje, pre svega treba definisati koje su to vrednosti demokratskog društva. Na primer, sloboda izražavanja, različitost, tolerancija, solidarnost, socijalna osvešćenost, individualnost, dostupnost informacija, zaštita konkurentnosti, jednaka prava. Da bi se ušlo u politički marketing, treba imati jasnu ideju i viziju, program za koje se zalažemo, borimo. Nije neophodno da se mi kao resor bavimo političkim marketingom cele stranke, ali možemo političkim marketingom resora. Za to je, pored definisanja ideje, potrebno definisati ciljnu grupu koju se obraćamo, kao i komunikacijski kanal te grupe, to je formu. Ono na čemu mi trenutno radimo je definisanje ideje kroz konkretne političke ciljeve, to je programska platforma. Principi na kojima se zasniva naša ideja kulturne politike su decentralizacija, internacionalizacija i edukacija. To je nešto ukratko i nadam se dovoljno konkretno kao odgovor na vaš tekst. Pozdrav! Poštovani, primio sam vaš dopis i pročitao tekst koji ste poslali. Lično ga smatram vrlo korisnim i analitičnim jer se bavi važnim političkim fenomenima i principima kojima često nije posvećena sva potrebna pažnja. Svakako nije pretenciozan i u skladu je sa našim usmenim razgovorom koji smo vodili. Njegova tema su, kao što rekoh, neki od ključnih fenomena i principa političkog delovanja, ali u ovom trenutku kada su članovi Saveta za kulturu intenzivno zaokupljeni i angažovani sa konkretnim predizbornim aktivnostima, teško je odvojiti dovoljno vremena i pažnje ovakvim temama i stavovima iz vašeg teksta kakvu oni bez sumnje zaslužuju. Gotovo sve aktivnosti Saveta za kulturu u ovom trenutku vezane su za aktualne predizborne akcije, ali mi je želja da ipak skrenem pažnju drugim članovima Saveta za kulturu kao i samog predsednika, ukoliko to bude bilo moguće, na vašu inicijativu u vidu ovog teksta. U tom smislu, u ovom trenutku bi možda veću pažnju privukao tekst o aktualnim pitanjima iz vašeg konkretnog profesionalnog okruženja, posebno i jer ga delite sa našim predsednikom koji takođe dolazi iz sveta pozorišne umetnosti. U svakom slučaju, hvala vam na vašem trudu i želje da sarađujemo. Ja ću vas obavestiti ukoliko bude bilo novosti vezanih za vas. Draga Majo i Milane, tekst sam pročitao i prosledio. Mislim da pokazuje da ste potpuno svesni uloge angažovanih ljudi u konceptu angažovane kulture, koji pritom ne liči na isto to u službi ranijih autoritarnih sistema i zbog toga strategiju ne kreiraju političari, već kompetentni ljudi iz branše, a opet u cilju dobrobiti građana i društvene zajednice. Videli ste i Natašin komentar, tako da verujem da će vas svi lako prepoznati u četvrtak. Pozdrav! Majo, Milane. Naravno, tekst sam pročitao, a njegova sadržina će biti od koristi u danima koji dolaze. Mislim da ne treba da vas podsjećam da je predizborna kampanja u toku, te da su svi partijski resursi angažovani na istoj. Nadam se dobrom rezultatu na izborima i pretpostavljam da će tek tada biti potrebe za našim savetima i mišljenjima. Budite bez brige, računamo na vas. Pozdrav!